Pa ni ne zanima me tvoja zemlja. Nemoj. Nego je to Džeku tek tako palo na pamet, a? Nemoj mene muljat, pa znam te puško kad si pištolj bila. To su moji dijamanti i njih mi ostavi, inače će krv pasti, vjeruj mi. Gle, Dario, baš me briga i za tvoje dijamante i za tvoju zemlju, okej? Okay? Granda, ako Džek ne odustane od toga, ja sam spreman otići na policiju, vjeruj mi. Ne bi to napravio. Samo me gledaj. Šta ja imam izgubiti? Sve ću im reći, za dijamante i za Stanislava i sve. Kaj si ti poludio, daj se smiri. Ja padam, ali ti ideš sa mnom, maco. Okej, okay, okej, okay, dobro, razgovarat ću s Džekom, samo molim te ne radi gluposti. Dobro, imaš točno 24 sata da to napraviš. To ti je u prijevodu jedan dan. Inače ja odu na policiju.